Погоджен! Погоджен! Заборавио сам да кажем, ајде! Погодио си га? Ajmo, brate! Dole, dole, tu. Tako je. Tu nam je čovjek s leve, Đuro, da znaš. To je naš. Oni se povukli sam. Čekaj, pao nam ovaj. Deo, odakle? Deo. Odakle? Idi tu iza ćoška, ovako iza ćoška. Tu, ovako iza, pa na ovaj. Gde je Đuro? Jel možeš čitati sad? Tu ti je levo, tu ti je levo. Pogođen! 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 Evo ti ga tu preš, tu. Ajde, Deo! Si ga pogodio? A? Evo ti ga tu, znači, tu se vod. Kako gađaju ljudi, evo.
Puc, puc, slobodno. Pa koji ti kurac sad, jebem ti mater. Što, pogodio sam joj? Vidim te. Pogođen! Pogođen! Pogođen!